Do sada smo videli samo manji deo onoga šta bi se desilo kada bi Vegeta bio poslat na zemlju. Ako niste pogledali prvi deo, imat ćete link u opisu ovog videa. Ova priča se nastavlja tako što nakon nekoliko godina od poraza kralja Piccola, Vegeta zajedno sa svojim sinom odlazi kod kornjačinog vrača da upozna Trunksa ili u ovom univerzumu Gohana sa svojim starim prijateljima. Kao i u originalnoj priči, Raditz dolazi na planetu s tim što je ovog puta mnogo brže pronašao Vegetu jer Piccola nije bilo. Raditz pronalazi Vegetu i postavlja mu pitanje: zašto i dalje ima živih bića na ovoj planeti? Vegeta je zbunjeno odgovorio o čemu on zapravo priča. Raditz je objasnio Vegeti da on zapravo nije sa ove planete i da se njihova rasa nazivaju Saiyanci i kako je njihov posao da osvajaju druge planete, i također mu govori da je Vegeta princ svih Saiyanaca i jedan od preživjelih. Vegeta je odbio da poveruje u tu priču, a također je i pitao šta to znači jedan od preživjelih. Raditz je objasnio šta se desilo sa planetom Vegetom i rekao mu je da je potrebna pomoć velikog princa Vegete da bi lakše osvajali planete. Vegeta naravno odbija taj zahtev i govori da se vrati odakle je i došao. Raditz uključuje njegov tragač i primećuje da je Vegeta nivo snage 900. Pomislio je da ako uzme njegovog sina, promenit će mišljenje i pridružiti im se. Raditz je zgrabio Gohana i rekao mu da ako ne želi da njegov sin bude povređen, morat će da ubije 100 ljudi da bi dokazao njegovu odluku, u suprotnom Gohan će da nastrada. Vegeta se samo nasmejao i odjednom se pojavio iza Raditza i sa lakoćem ga ubio i Gohan je na sigurno. Pre same smrti Raditz govori da će dva Saiyanca mnogo jača od njega i od Vegete doći na zemlju za godinu dana. Nakon kraćeg govora Raditz umire. Vegeta je rekao Gohanu da se moraju pripremiti za njihov dolazak kao i svi ostali. Pre nego što je krenuo kući, Kami se javio i rekao da svi dođu kod njega. Z borci su se pojavili kao i mali Gohan. Kami je teleportovao Vegetu na drugi svet i pitao kralja Yamu da Vegeta pretrči zmijski put da bi trenirao kod kralja Kaja. Yama je to dozvolio i Vegeta je krenuo. Vegetina najveća snaga je bila 15.000, te je samim tim veoma brzo stigao kod kralja Kaja. Za to vreme svi su se spremali kod Kamija za dolazak Saiyanaca. Godinu dana kasnije Saiyanci stižu na zemlju i susreću se sa Z borcima. Kao i u originalnoj priči, borba im nije išla baš za rukom, ali u ovom univerzumu Vegeta je stigao mnogo brže nego Goku. Za razliku od originalne priče, napad je bio mnogo snažniji, ali uprkos tome nije bio nikakva pretnja princu Vegeti. Borba je jako kratko trajala i bez ikakve muke Vegeta je savladao Nappu i ubio ga. Dakle, koji god da je univerzum u pitanju, Nappa će umreti od strane Vegete. Da. Kakarot je rekao da je Nappa uvijek bio slabić i da mu je samo učinio uslugu. Vegeta i Kakarot su se spremali za žučnu borbu. Kakarot je u ovom univerzumu mnogo jači nego Vegeta iz originalne priče, jer je stalno bio na misijama i nekad mu nije bilo dosta borbe. Borba između dva Saiyanca je bila neizvesna, jer je Vegeta čak i sa Kaiokenom puta 10 imao problema tokom borbe. U jednom trenutku Kakarot sprema talas, koji nije ni završni ni galaktički udarac, već neka potpuno nova tehnika gde je skupio svoje pesnice i svoju energiju emitovao u njih. Vegeta je iskoristio Kaioken puta 20 i Kamehame talas. Te su se ta dva talasa sudarila, ali Vegeta je nadjačao Kakarota i poslao ga u svemir. Svi su mislili da su ga porazili, ali onda se Kakarot pojavio i jedva stoji na nogama, kao i Vegeta. Kakarot je bio besan, ali je u isto vreme i veseo, jer je nakon dugo vremena konačno našao pristojnog protivnika i tada je rekao Vegeti da je odličan borac i također mu govori da mu se pridruži i da zajedno poraze čudovište koje je zapravo uništilo njihovu planetu i da će prevazići legendarnog Super Saiyanca. Ono što je zanimljivo jeste da je Vegeta zapravo prihvatio taj izazov. Želeo je da postane još jači, te je od krilina uzeo čarobni pasulj. Kakarot i Vegeta nakon što su ih pojeli, uzeli svemirske brodove i otišli u svemir. Misleći da su dovoljno jaki, upali su u Frizin svemirski brod i ubili sve njegove čuvare kao Zarbona i Dodoriju. Te su konačno stigli do Frize i rekli da je ovde kraj njegove vladavine. Frize je bio veoma besan i odmah se transformisao u njegovu finalnu formu. Kakarot i Vegeta su pokušali da se izbore sa njim, ali nije bilo uspeha. Čak ni Kaioken puta 20 zajedno sa njihovim talasima nisu bili uspešni, te je Friza istog momenta ubio oba dvojicu.
Pre njihove smrti rekao im je da je njihova rasa uvijek bila samo smetnja i da je odavno trebalo ovo da uradi. Ovdje ćemo da završimo ovu epizodu. Da li želite nastavak ove priče ili je ovo kraj kakav očekuje ove heroje?